the mug and boom. We's the mug and boom. I's the mug and boom. Poštovani gledalci, dobroveče. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije You Interview. Mi se večeras bavimo muzikom, pre svega džezom i njenim najlepšim vrstama i podvrstama. Moj gost je gospodin Nenad Vasilić, čuveni džez kontrabasista i profesor na Berlinskom univerzitetu. Čućete kako nastaju najlepše melodije i kako je najbolje izvoditi muziku koja prija svima. Dakle, ako do sada i niste voleli džez, do kraja emisije sigurna sam zavolit ćete ga. Gospodine Vasiliću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Hajde nekako da krenemo priču, negde je povod za naš ponovni susret bio novi album, pa da pričamo malo, odnosno da priču krenemo odatle, kako je kompilacija nastala, kako je koncipirana i zapravo zašto baš tako. Pa ideja je nastala zbog toga što sam ja prošle godine, tako je, slavio 20 godina od izlaska svog prvog albuma u Austriji. Mi smo to krstili, da tako kažem, kao nekih 20 godina karijere, međutim, u stvari se radilo stvarno o tom izlasku prvog albuma i nekako je to bio povod i meni za razmišljanje, a i pre toga sam nekako par puta došao do te ideje da bi možda već lagano posle 10-11 albuma bilo vreme za neku kompilaciju, za možda neki presek ili tako nešto. I onda zbog cele ove situacije u kojoj se nalazimo, gde je definitivno mnogo teže sad i snimati, svirke su svedene na minimum i tako dalje, stekao sam utisak da je došlo pravo vreme upravo za jednu kompilaciju i za presek svega onoga što sam radio unazad, eto, sve te godine na svim tim albumima. Tako da smo izabrali neke kompozicije koje smo onako smatrali da su najbitnije, da tako kažem, ili možda nešto što najbolje predstavlja taj moj rad unazad i stavili novu kompilaciju Volume 1. Da, upravo sam to i želela da kažem, odabrali kompozicije, ali po kom kriterijumu, ali zapravo... Dobro pitanje, da. U principu, ime albuma Volume 1 je nastalo tako što kad smo počeli da biramo kompozicije, nas nekoliko, neki ljudi kojima ja verujem i sa kojima često sarađujem, a koji su upoznati sa tim šta radim, mi smo došli vrlo brzo do jednog najužeg izbora od 22-23 kompozicije, što je naravno dovoljno i više nego dovoljno za dva albuma. Da, da. Tako da smo rešili da možda nije loša ideja, umjesto da sad tako na silu nekako bacamo pesme, da kažem, da ih dropujemo, kako ja to kažem, znači da ih ne stavljamo na album, da umjesto toga prosto isplaniramo već unapred možda neki volume 2, tako da ovaj nazovemo volume 1, a da ta sljedeća kompilacija koja bi sadržala sljedećih 10-11 kompozicija bude volume 2. Izbor je bio prilično logičan. Išao je tako što smo otprilike na početku birali kompozicije koje i dalje sviramo posle 10, 15 ili 20 godina, ima i takvih. Da, da. Mnoge su otpale, jednostavno bile su interesantne par godina svima nama, ali neke kompozicije su stvarno ostale sve ove godine i dalje ih sviramo na koncertima, bez obzira što je na prvom albumu u pitanju bio klavirski kvartet sa klavirski trio plus saksofon, znači jedan tipičan jazz kvartet. A danas, na primjer, sviram u triju bez bubnja sa harmonikom i sopran saksofonom. Znači, potpuno druga priča što se tiče instrumentarijuma. Ali, eto, te neke pesme koje su ostale su bile prve na listi za kompilaciju, a onda, poslije toga, smo onako, bukvalno po ukusu, ne nešto naučnički, mnogo pristupali celom tom procesu. Kažete, malo čas, 20 godina karijere, za svo to vreme 20 godina je ovako jedan lep period gde čovek koji sa puno znanja krene da svira, da radi, kao što ste vi i krenuli i zaustavili se u jednom trenutku, odnosno ne zaustavili, nego možda pronašli u džez muzici, džez kontrabas, a onda nekako krenuli da nam otkrivate čari balkanske muzike. Da, pa taj balkan džez ili ta balkanska muzika koju ja mešam sa džezom je upravo neki moj pečat originalnosti, da tako kažem. I nešto što sam vrlo rano u svojoj karijeri odlučio da je put kojim bi volao da se krećem, jer nekako mislim da
to kako čovjek živi svoj život privatno, da bi to trebalo da prenese na posao, tako da je najmanja opasnost od bilo kakve neiskrenosti ili nenamerne neiskrenosti, nego prosto čovjek zaluta u svom poslu i onako bude neiskren iz nehata. Negde sam ja bio zadovoljan, ja sam od uvek volao da sviram i fusion, i jazz, i rock, i tango, i sve te pravce kojima sam se bavio svih godina. I mislim da je veoma bitno za jednog muzičara da prođe sve te muzičke pravce. Dobro. Ali kad je došlo do tog autorskog dela, nekako sam osetio da u principu ne bi bio toliko originalan ili ne bi bio toliko svoj da se sad bavim američkim jazzom, ili američkom muzikom, ili škotskom muzikom, ili nečem što nije u mom DNK. A našu muziku sam poznavao jer sam se bavio prosto našom narodnom muzikom još kao mlad ovde u Nišu. Svirao sam po kafanama, tako da sam dosta dobro baratao narodnom muzikom. I nekako mi se učinilo da je to najlogičniji put. I prosto mi se sviđalo da mešam džez sa narodnom muzikom, jer je vrlo malo ljudi do tada to radilo. Tako da sam stvarno imao jedan, ono što se kaže, nepokošen put koji sam trebao da tabam sam. I to je definitivno bio onako super, jedan veliki izazov za mene, koji i dan danas uživam prosto u njemu i sviđa mi se da to radim, zato što smatram da je originalnije od bilo kog drugog izbora koji sam mogu da donesem u tom nekom autorskom delu bavljenja muzikom. A ono što je još bitno u celoj toj priči, to se sve nekako dešavalo, moj prvi album je izašao 99. godine, tik pred bombardovanjem. I moram da kažem da ja sam to vreme provao u Nišu, vratio sam se iz Graca, tad sam studirao u Gracu, provao sam u Nišu, moja sadašnja žena je tada bila trudna sa mojim sinom. I mi smo provali to bombardovanje ovde i gledali te Amerikance kako nas bombarduju sa neba. I ja posle toga više nisam imao nikada želju da se bavim jazz standardima. To je nekako bio neki moj unutrašnji revolt i osetio sam neko pravo, da tako kažem, da smem da sviram po svetu našu muziku, svoju muziku, svoju srpsku muziku ili svoju balkansku muziku i da nema potrebe da to krijem, nego naprotiv, da to treba onako da stavim, da ide fino, fino ispred mene. I to onako sa puno ponosa i puno stručnosti, kao što i radite sve ove godine. A sa druge strane, ja pretpostavljam, mislim, možda će neko zameriti, možda i neće, da jazz muziku zapravo ne mogu svi ljudi da slušaju. Ipak je za određene ljude i za one koji ipak imaju malo više znanja ili istančan ukus, ali tu taj balkanski deo koji ste vi vrlo stručno, kreativno spojili, da možda malo ljude privučete da zavole i džez uz poznat balkanski melos. Jeste, to je negde bila i moja misao sve vreme i dalje. Ja to mogu i još jednostavnije da kažem, a to je ono, recimo, gde je često nastajao konflikt u mojoj unutrašnjosti kad bi, recimo, svojoj tetki ili svom ocu puštao neki album koji sam snimio, neki jazz album koji sam snimao sa ljudima po inostranstvu. Iz te ljubavi prema meni, naravno, oni su to sve primali, uzimali i dobijali, ali ja sam vidio u njihovim očima da oni uopšte ne kapiraju o čemu se tu radi i da im je to potpuno nekako strano. A s druge strane, ja nekako imam osjećaj da muzika treba da bude tu za sve nas. Znači, da o muzici ne treba previše pričati. Znači, ona treba da stigne do srca ljudi, pre svega. Tako da, taj neki Balkan jazz ili to kad ja uzmem neku našu narodnu temu koja moja tetka ili moja nana pokojna zna, pa onda odsviram u nekom jazz maniru, onda ona i njoj nekako bliža. Pa i meni nekako sve onda imalo to više smisla. Nekako mi nije izgledalo kao da bijem u prazno sa tim džezom. Pa i tekako ima smisla i činjenica je da pravi znalci poput vas mogu lepo da se poigraju tim melodijama i da i onima koji ne poznaju približe nešto što im je već iz naroda poznato. Jeste, to je veoma klizav teren jer treba paziti da pesma koja je stara par stotina godina ili 30 godina, nema veze, mi smo obrađivali i neke nove, ove novokomponovane, tako se zovu zvanično, to su pesme recimo Cunetov ili nekih prosto naših savremenika. Klizav je teren zato što obrađuješ kompoziciju koja već živi u narodu, koju narod poznaje, koja je dokazala svoj kvalitet
i velika je opasnost da prosto učiniš neku štetu. I to je ono čega sam se uvek plašio i ja mislim svako ko se bavi obrađivanjem narodnih pesama ili kasnije komponovanjem pesama u tom maniru da se najviše upravo plaši toga, a to je da ispadne to, da ispadne jeftin, da prosto uništi kompoziciju koja je pre toga bila dobra, da prosto ne treba obrađivati kompozicije ako se tom obradom ta kompozicija ne stavi makar milimetar na neki, ne mogu da kažem viši nivo, ali prosto predstavi na jedan novi način koji ima smisla. I to se kod vas i desilo, zapravo nikakva niti problematika, niti bilo šta loše. Naprotiv, sa jedne strane ja pretpostavljam da je negde i odgovornost, samim tim veća, ali i satisfakcija, a možda da je sve to i zabavno. Kako da, veoma zabavno, znači se ne bi bavio uopšte tim stvarima. Jeste, postoji znači taj rizik, rizično je, često pesme i završu u kanti za đubre. Dešavaju se i te stvari, prosto čovjek piše, misli da je nešto super, a onda posle kad se čuje snimak nije to baš tako ni dobro, ni interesantno. Tako da to je sve ono, proces, da tako kažem, i u tom procesu naravno treba uživati. Eto, to je ono što je veoma bitno da se shvati što ranije u karijeri po meni ili u životu generalno, da je proces taj u kome treba uživati. Da, i zapravo treba negde naći neki balans. Vi ste, pretpostavljam, onako vrli perfekcionista s obzirom na to da mnoge stvari koje stručnjak čuje dok stvara, dok komponuje u studiju, što pretpostavljam da i vi radite, običan čovek ne čuje. Pa da, običan čovek to ne može da čuje, ali može da oseti. Evo, o tome se radi. Naš je posao, naravno, da mi to zanatski što bolje rešimo. Znači, sve problematike u komponovanju ili u obrađivanju, aranžiranju, pa i kasnije u orkestraciji, onda na samim probama sa datim bendom, u izabiru ljudi za projekat, jer ta senzibilnost muzičara je veoma bitna. Naravno. Neko ko ne razume balkansku muziku, nije baš podoban za taj projekat, ali neko ko razume balkansku muziku, ali ne razume džez ili modern džez, taj također nije podoban za taj projekat, tako da malo ljudi ima koji su stvarno spremni da tu odgovore na poziv. I taj jedan ceo proces, pa onda do same muzičke produkcije, do toga kako smiksati jedan kaval, na primjer. Da, da. To je teško čuti, nemamo snimke kavala, tako često kao saksofona, pa da čujem, aha, ovo zvuči tako dobro, pa ću sad, ja znam tačno koji mikrofon ide tu, ne. Frulu, kavale, gočeve, sve te stvari čovek mora po nekom svom sećanju da ponovo rekonstruiše kroz taj zvučnik i da nađe pravi mikrofon za to, pravu sobu, pravo pozicioniranje mikrofona itd. itd. Tako da je to stvarno jedan dug proces da se stigne do toga da jedna pesma zvuči tako kako zvuči i da onda budem i ja zadovoljan, a i neko ko se ne bavi muzikom da prosto ona do njega onako stigne neisfiltrirano, znači to jest neisfiltrirano od nepotrebnih stvari, ali neisfiltrirano u smislu emocije. Da emocija u celini stigne do čoveka. Da, i da to onako konzument, odnosno slušalac, zaista dobije kao nešto što potpuno osvaja na prvu, što se kaže. Bilo bi dobro, da. Bilo bi dobro da stigne do ljudi, da ostane, da ljudi slušaju. Meni najdraže kad mi se neko javi i kaže, ej, znam ovaj tvoj novi album što si snimio, baš mi se sviđa, priča o moje prvoj ploči ili drugoj iz 2001. ili tako nešto. Ja samo klimnem glavom, zahvalim se, ali mi je drago da je to tako. Drago mi je, znači, neka muzika koja je snimljena pre 20 godina nije bajata, što se kaže. Još uvek, znači, nije bila moderna u tom trenutku, nego je više bila klasičnog karaktera. Znači, dužio je rok prosto. Eto, to je ono što je meni takođe veoma bitno. A kada je reč o saradnji, pominješ malo čas saradnju sa i poznatim, afirmisanim muzičarima i onima koji su i strani i domaći. Tu negde najpoznatija imena za koja znamo, Vasil Hadžimanov, Bojan Z, Zulfikar Pašić, Bilja Krstić. Koliko znači saradnja sa zaista velikim, pre svega, pijanistima koje sam pomenula i vokalima koji razumeju, kako pominjemo malo čas, koji razumeju i balkansku i džez muziku? To je veoma bitno. Znači, kroz to se raste. Znači, svako muziciranje sa starijim ili iskusnim kolegom je definitivno iskorak i nešto gde čovek uči puno. A s druge strane, prosto se vidi taj neki pristup drugi ljudi. Prosto svi mi to drugačije doživljavamo kako bi trebalo da nam zvuče bendovi.
Pa je interesantno, recimo, kad stojiš na bini sa Vlatkom Stefanovskim, koji to radi ceo život, ali na neki rokerski način. Da, da, da. Interesantno je da se to prosto čuje, da se doživi, da se vidi kako bi on rešio neke problematike u aranžiranju ili prosto u instrumentalnom delu dok sviramo. Uči se u realnom vremenu. Takođe, ukoliko je, na primjer, pevačica u pitanju, recimo kad radim sa Biljom ili sa Amirom ili sa Tamarom Obrovac, prosto ja kao instrumentalista onda vidim kako bi pevačica prosto rešila neku problematiku melodijsku ili kakvu god. Ili ne samo problematiku, prosto koja je njena estetika i tako dalje. Tako da, to su veoma bitne stvari. A i kroz ljude, kad si mlad baš, ono, kad imaš 20-ta godina, još si neafirmisan i tako dalje, kroz ljude koji su etablirani na sceni, naravno, dobijaš i šansu da se pojaviš na većim binama i da u stvari osetiš i šta to znači stajati na ogromnim binama, a ne samo u manjim klubovima, jer to je opet priča za sebe, treba i tu stasati. Da, sigurno postoji razlika, odnosno sad možda je sa jedne strane, ako ne govorimo o onom materijalnom momentu šta predstavljaju veliki koncerti, a šta male klubske svirke, nego ako govorimo, na primjer, o onom ljudskom senzibilitetu, osjećaju, sigurno postoji i to da je jedna priča nastupiti u klubu za biran i mali broj ljudi, a potpuno druga stvar u nekoj velikoj koncertnoj sali. Tako je. Na početku, dok je čovek u toj uzlaznoj putanji i dok još nije prošao ceo krug, naravno da je to velika razlika. Velika razlika sići sa bine iz kluba koji prima 100 ljudi i popeti se na festival, na binu festivala ispred koje stoji ili sedi 5000 ljudi. To je stvarno velika razlika i tako dalje. Znači, sve to treba proći, treba proći te velike razglase, prosto kad čovjek svira akustičan instrument, on u jednoj sobi studijskoj ili klubskoj zvuči vrlo prirodno i normalno. Ali na jednom ogromnom razglasu u nekoj velikoj dvorani taj instrument zvuči nakaradno. Treba znati kako izaći na kraj sa tim zvukom. Tako da je to u uzlaznoj putanji onako velika razlika. Međutim, posle kad se prođe ceo krug i kad se čovjek vrati ponovo i na male svirke i na srednje i na velike, onda to sve postaje na neki način isto. To je onda prosto rutina. A možemo li negde da čujemo kako izgleda da nam se otkrije, odnosno gledalcima, deo te magije? Kada govorimo o poznatim numerama, pesmama, to je u redu. Već su negde poznate, znamo ih i čućemo ih u džez aranžmanu, adaptirano na ovaj ili onaj način. A koja je to magija koja nas tera da zavolimo odmah muziku koja nam nije poznata, a koja je tako dobro odrađena? Pa ja bih volio da znam odgovor na to pitanje. Onda bi sigurno imao mnogo boljih kompozicije i bilo bi ih više. To je stvarno pitanje koje ja mislim da može samo jedino direktor od Ozgo da nam odgovori. To je neka magija prosto. Čovek piše, čovek radi, bavi se svojim poslom i onda dobije neku inspiraciju. Znači, neophodno je da čovek radi da bi ga stigla inspiracija. Retke su prilike da čovek leži u krevetu pa se desi neka tema. Ima i toga, ali to je stvarno retkost. A sad, da li će takva jedna pesma da zaživi i da postane hit i da li će ljudi da je prepoznaju ili prosto da li će ta pesma da opstane 30, 50 ili 100 godina, to stvarno čovjek dok piše tu kompoziciju, ja mislim da ne može da zna. Možda postoje neki ozbiljni majstori koji u startu znaju da neka kompozicija više vredi ili ne, ali ja moram da kažem da u mom slučaju baš upravo obrnuto. Za sve kompozicije koje su meni najdraže i onako dok ih radim imam utisak da će da prođu fantastično i to bude onako neki prosek. A neke tako meni ono ok ili polubitne, to su neke koje prežive onako dug period. Tako da stvarno nema pravila. Nema pravila, a recept stvarno ne bi mogo da ni u snu verovatno da pretvorim u reči. Naravno, sve je to verovatno upravo ta magija, ali magija kojom se negde igraju pravi znalci i stručnjaci, pa mogu i da proizvedu. Da, treba uložiti neki rad pre toga, da bi se znalo kako se pišu kompozicije. Postoje neka pravila koja treba poštovati ili od kojih treba odstupiti takođe. Nije sve u poštovanju pravila nešto i u kršenju pravila. Naravno, postoje pravila zbog različitih stvari. Tako da u principu pođe taj dugi jedan niz godina školovanja,
po raznim muzičkim školama, akademijama, na binama takođe, na probama, u saradnji sa muzičarima. Poželjno je svirati sa boljima od sebe. To je najsigurniji recept za uspeh, prosto za lični rast. I onda nakon toga čovek je prosto negde na početku spreman da uđe u jednu avanturu koja se zove komponovanje ili produciranje muzike ili sviranje, prosto ne komponuju svi muzičari, tako da svako od nas ima afinitete da nešto radi ili ne. A kada je upravo reč o stvaranju, komponovanju muzike ili aranžiranju, koliko ličnog tu sme, može ili mora da bude? Odnosno, ako je neka kompozicija napravljena, izmišljena, nova, koliko ličnog tu možeš da uneseš ili želiš? A sa druge strane, ako nije autorska, da li se oseti emocija? Da. Pa ja lično smatram da čovjek mora 100% sebe i svog ličnog da unese u jednu kompoziciju ili u jedan aranžman. Mislim da bez toga ne vredi ni raditi. Ali je tu sad jedna mala klauzula. Da, biti ličan i iznositi privatne stvari u javnost, to je hrabro, naravno, ali treba biti inteligentan i to uraditi nekim univerzalnim jezikom. Tako da ta neka naša lična, neki naš insajder, prosto možda stigne do svih ljudi ili do mnogih ljudi. I mislim da je u tome jedna velika majstorija. Znači, izneti nešto lično u javnost, pogotovo u današnje vreme, to više nije tabu. Danas preko socijalnih mreža svi iznose sve u javnost. Znači, to stvarno, danas je prosto u stvari veća fora sačuvati nešto za sebe. Tačno, da. Umeđu vremenu. Tako da to i nije toliki predmet istraživanja, ali kako nešto što je tvoje lično, ta tvoja procena da to treba da kažeš i da će to drugima biti na korist. Da. E to je, mislim, taj prvi korak, a drugi korak da to kažeš na jedan način, tako da to svima bude dostupno, da mogu da razumeju svako na svoj način i da opet ostaviš dovoljno mesta za svakog da on može to, eto, na neki svoj način da razume i da interpretira na neki kompletno svoj način, bez toga da si mu dao uputstva za upotrebu. Da, ja mislim da je to taj jedan bitan moment, znači praktično saradnja između slušaoca i čoveka koji proizvodi muziku, da ne kažem umetnika, pošto to možda bude teška reč, ali nekog, eto, muzičara i publike, je u stvari u toj interakciji. Znači, muzičar radi nešto, a ostavlja dovoljno slobode da taj slušalac to razume na neki svoj način i da on tome da opet neku svoju volju. Ono što je novina u tvom dosadašnjem radu je pedagoški rad na Akademiji u Berlinu, je li tako? Tako je. To je Univerzitet umetnosti u Berlinu, to je najveći univerzitet u Nemačkoj i u Evropi ujedno. A Jazz Institut Berlin, koji je pri tom univerzitetu, je mesto gde ja predajem jazz kontrabas od aprila prošle godine. Tako da, eto, to je... Taj pedagoški rad nije baš novi, da se ja bavim time već dugo, ali u grupnoj nastavi. Znači, održavamo radionice, workshopove i to, master klasove takođe, znači pojedinačno nastavu i to. Ali nigde nisam radio za stalno, nego sam uvek bio putujući muzičar. A eto, ovo u Berlinu je, znači, bila stvarno, u principu, moja prva aplikacija na bilo kojoj školi i odmah je upalilo. Tako da, profil tog posla je bio takav da mi je odgovaralo. Znači, oni su tražili nekog ko će i dalje ostati koncertno aktivan. Dobro, da. Što znači da mu ostavljaju dovoljno vremena i dovoljno fleksibilnosti oko predavanja. Tako da ja radim na toj školi jedan ili dva dana nedeljno. Ne moram više od toga, to mi je puno radno vreme. Znači, stvarno je dobar posao što se toga tiče i uslovi su fantastični. Znači, ti instrumenti koje sam dobio na raspolaganje, čak sam mogu da naručim i kontrabas po svojoj meri od najboljeg graditelja u Nemačku i to su oni sve platili. Imam odrešene ruke, znači ja nemam plan i program po kome radim, nego procenjujem po studentu šta je njemu potrebno, tako da praktično za svakog studenta kreiram plan i program individualno. Pa li to težak posao? Pa u principu meni nije. Nekom bi možda bilo teško, ali meni je to lako da procenim čoveka prosto za par sekundi ili par časova, ajde, ne par sekundi, za par časova vidim gde su mu rupe, kako mi muzičari kažemo, vidimo ono, gde su mu slabosti, šta ne zna, a onda treba znati da
mu opet ne pričaš stalno samo o njegovim slabostima, nego da ističeš i te njegove kvalitete kako bi lakše primio loše vesti o svojim slabostima, između ostalog, a kako bi bio i motivisan da dalje radi na svojim vrlinama, jer je to isto tako bitno. Tako da nije mi teško da krojim taj program po svakom muzičaru posebno, baš naprotiv, mislim da je ta fleksibilnost ono što je najinteresantnije u tom slučaju, jer ne moramo slepo da se držimo, da radimo sa čovekom, na primjer, koji je teoretski odličan, student koji barata tehnikom i tim stvarima, da ja sa njim vežbam tehniku, to bi mu bilo, što se kaže, overkill, znači nepotrebno, s njim radimo kreativne stvari. I tako da, eto, vrlo interesantno. Još uvijek sam na početku, pa gledam sad kakve su mogućnosti, šta u stvari, kako mogu da doprinesem, a istovremeno se trudim da i mene taj rad inspiriše za moj dalji koncertni rad, jer to mi je ipak na prvom mjestu. Naravno, i to je ono što je negde od početka i krenulo. Pa na čemu radiš zapravo trenutno? Pa evo, trenutno, nakon što smo izdali ovu kompilaciju, spremam živi album Trija, koji je snimljan na tri lokacije, na Kolarcu, u ORF-u, u Beču i u Nišu, u Narodnom pozorištu. I ta tri snimka imam, tako da sad skupljamo najbolje kompozicije sa sva tri koncerta i pravimo praktično jedan uživo album sa tim trijom sa kojim radim već 10 godina. To je sljedeće što stiže. Onda projekat Bass and Strings sa kojim radim, to je trio plus gudački kvartet, znači trio sa kojim radim plus gudački kvartet, ili bas gitara plus gudački kvartet. To je također album koji bi trebalo da se desi odmah posle ovog albuma uživo. I ono na čemu već duži niz godina radim je taj big band. Znači, moja kompozicija za big band, eto, u pregovorima smo sa RTS big bandom da se to desi na, ne na Beogradskom festivalu, ali u produkciji Beogradskog jazz festivala. Da, eto, to je onako nešto sad u najskorije vreme što bi trebalo da se desi. Da, i to će biti verovatno jako lepo. Ja moram da pitam jednu stvar, da li kod pravih stručnjaka postoji onaj moment da se vežete za instrument i da prosto morate da budete u skladu sa njim, da znate kako diše? Da, apsolutno. S tim što to nije ono fizičko vezivanje za jedan specifičan instrument. Ima i toga. Ima ljudi koji sviraju isključivo na jednom instrumentu. Ceo život sa njim putuje i to. Ja sam od ovih drugih koji zbog prirode svog instrumenta da ne bi svoj život dodatno komplikovao i morao da letim avionima s kontrabasom i da nalazim taj bas što se često dešavalo u delovima posle na aerodromu i tako dalje. Ja obično dobijem uvek sa festivala kontrabas koji može da bude od do. Znači, od najgoreg instrumenta koji sam vidio u životu do stvarno fantastičnog. Tako da, još jedan deo mog muzičkog stasavanja se sastoji od toga da vežbam na najgorim instrumentima i dan danas ne vežbam na svom prvom instrumentu, da bi prosto bio spreman da u svakoj situaciji, kakav god instrument da dobijem, da mogu da prosto sviram na njemu i da mogu da funkcionišem maksimalno na njemu. I to je ono što je stvarno fantastično, kako si to lepo ispričao i verovatno inspirativno, da možeš u svakom trenutku da budeš spreman. Postoji anegdota, ja mislim, iz 2013. godine za Nišvil festival, kada je čuveni Ron Carter dolazio, kad je tražio isključivo kontrabas koji košta 100.000 dolara ili na njemu da svira ili ni na jednom drugom, i Miša Blam mu je odgovorio nešto u smislu: evo ti moj ako hoćeš, ako nećeš donesi sam svoj pa svira, i naravno da je prihvati odmah, što znači da pravi stručnjak mora da bude sposoban u svakom trenutku i za svaku priliku. To je ono što je poenta negde. Pa mislim, ono što je, mi svi zovemo Ron Cartera Sansui, jer je on stvarno najstariji majstor na planeti. Znači, on je svuda rado viđen gost i Ron Carter je tu od ranih 50-ih godina u džezu i još uvek radi, najsnimaniji basista na svetu i tako dalje. Ja sam taj koncert na Nišvilu gledao i malo mi ga je bilo žao, moram da priznam, jer mi kontrabasisti koji smo oko 2 metra imamo taj jedan veliki problem koji ne razumeju organizatori festivala, a to je da su nam potrebni kontrabasi sa dugim šipkama, jer taj instrument mora da dođe do visine očiju. I ako se to ne desi, to je stvarno veliki problem i za intonaciju. Znači, manji je problem da li je kontrabas kvalitetni ili ne, koliko je problem ta šipka koja ume da bude veoma kratka. Ron Carter je, ja mislim, još višlji od mene, a onda sam vidio kako svira na kontrabasu koju sam ja svirao godinu dana pre toga na Nišvilu sa Mirom i sa Bojanom.
I vidio sam tu kratku šipku i morao je da sedi na stolici da bi mogu da svira taj bas. Sećam se toga, bila sam, da. I razumio sam njegovu muku, a ispred mene je još bila ekipa nekih domaćica koje su baš raspravljale u tom trenutku šta su kuvala tog dana. Tako da, onako sa suzama u očima sam maltene odslušao taj koncert na Nišvilu, ali ipak sam došao da ispoštujem taj moment da je Ron Carter u našem gradu. Eto. A ono što je važno, čime ćemo zaokružiti ovu priču, što je zapravo bitno za dobrog stručnjaka, kako se postaje osoba koja je negde u skladu sama sa sobom, koja ostvaruje svoje i dečačke i kasnije snove, ako govorimo naravno o profesionalnoj ostvarenosti, da. Kako se to postaje, šta je važno, kako si ti uspio? Ja mogu da kažem samo kako je moj put izgledao, jer pretpostavljam da je svaka priča veoma individualna. Mislim da je veoma bitno da se čovek bavi onim što voli, jer na taj način neće nikada morati da ide na posao. Nego prosto, eto, ja stvarno uvek sam srećan kad dobijem svirku, uvek sam srećan kad sam u studiju, jer je to stvarno nešto što volim. Tako da mi nikada nije teško, naprotiv, meni je ono, retki su trenuci, evo kao baš ovi sada, kad nisam sa instrumentom iz privatnih razloga, ali ceo svoj život sam maltene, ono, da ne prođe ni jedan dan da ja ne sviram, makar malo kontrabasa. Tako da, to je, mislim, glavni preduslov, ta ljubav prema poslu kojom se čovek bavi. A možda je ono posljednje što bih rekao i najbitnije, a to je da čovek uprkos poteškoćama i uprkos crnim danima, uprkos svim onim teškim trenucima kada bi možda i odustao, da ipak ne odustane, da to odloži za sutra, to odustajanje, kako bi možda isprolongirao, tako da stvarno nastavi u dobrom duhu dalje. Neki dani su teži, neki dani su lakši. Čovek ne može da pobeđuje uvek. I u tome i jeste faza. Radi se o tome kako živimo dok gubimo. To su trenuci kad učimo. A trenuci pobeda su uglavnom neki mali odmori, da tako kažem, za dušu i telo. Eto, prosto da čovek skupi malo snage za sledeće okršaje. Tako da, ako bih morao da izdvojim sad nešto, nešto najbitnije za uspešnim bavljanjem muzikom konkretno, to bi bilo baš upravo to, a to je ljubav prema muzici, ljubav prema instrumentu i ta neka snaga ili makar volja da čovek ne odustane u teškim trenucima, nego da prosto uvek ide dalje. Znači, mora uvek da se radi ono što se voli i to će uvek davati snagu čoveku. Pa ja verujem da je tako. Tako bi trebalo da bude i ja tebi želim puno uspeha u narednom periodu za sve što ćeš nastaviti da radiš. Hvala lepo, hvala. Hvala.